Досите и говори со јудиловски православни епископитски христијански, да не се виче доќел си овдел свето и вери православно и одликој овом грамотом господина Александра Улетича из Нјукасла, као знак и знаје и хвала. Ваше преосвещенство, поштовани Владико, желим да вам се у своје и у име осталих да нас награђени захвалим на великој указаној части. Наша заједница у Нјукаслу је мала и сачинена од Срба из Босне, Србије и Хрватске. У протеклих 11 година моја породица и ја смо се трудили да нашу заједницу окупимо и да се наша деца упознају и друже. Nije uvijek bilo lako, ali se nadamo da će nam se u budućnosti pridružiti još veći broj naših ljudi koji žive na severu Hrvatske. Želim da se u svoje ime i ime naših parohijana zahvalim ocu Žarku, koji je svih ovih godina dolazio u Njukaslo i održavao službe. Posebnu zahvalnost što sam danas počastovan da od vas, vaše preosveštenstvo, primim vermatu, dugujem svih parohijanima iz Njukasla i okoline koji su dolazili na službe i pomagali održavanje službi i okupljanje naše zajednice. Neki od njih su i danas došli da bi pružili podršku. Hvala svima na lepom dočeku i pažnji. Srećna vam slava i Bog vas blagoslovio.